Znam kako je to ide, ne zagleda se o svakom tako. Mi pričamo nešto ili neko priča s nekim čime o nekom temu, ti ono pređeš, slušaš ovo, pa ljubomoriš što na neke stvari. Kapiraš? To vidim ja to, ja nisam lud. Molim te samo prestani da pričaš, molim te se. A što da prestani pa da pričaš? Pa zato što je svaka tvoja rečenica budalaština sad. Dobro. Pa ja tako kažem. Isto mogu da kažem za... Kaži. Ali ne mislim da je to... Ja isto vidim da ti... Isto kad god je te pričaš sa mnom nešto, a? Pričaš i kad je upalo to tema od... Evo, gospođice. Ti ovo. I uvek te zanima to. I uvek, lupam, šta god da pričamo kad ustane, lako staneš i uvek... I sto puta se zagledaš, isto se zagleda ono u tebe. Ali ja nikad nisam pomislila da to zato što je među mama nešto bilo. Ili zato što... Ne, sad ti mrtva zna govorim. Ili zato što ti se si... Jesi ja mazunjam s njom? Jesi ja to igram s njom? Jesi ja nešto s njom? Igraš? Da li se ja... Ja igram? Da. Kako se igram? Pa igraš se. Kako se bre igram? Pa lepo. Kako se igram? Pa... Isto je. Nije. Pa znaš zašto nije, zato što se ja s njim gotivim. Normalno da smo... Pa ne kažem ti za tog dečka, si ti normalan. Nego za grubo. Pa sad pričam za njega, da ljubomorišem. Ne, niko nije. Ne želim da pričam ušte o tom. Sad čuvaj Bože, sad će da se potigne ta tema. Sad će da se potigne 100% tema. Samo o tome, majke. Pa pravo red. Kuzu! Bolje da sedim nego da legim, kolegom, to je to. Nećemo pričati više o tome. Ma daj, pa gotovo sam što. Pa malo, da. Ali ja ću... Sad ćeš da mi pojeri... Auj... Ja nisam ni pola sata, mene glava ubila. A kako da isto mogu da pomislim za tebe? Pritom, ovdje kada isto mogu da pomislim za tebe. Isto. Nikad nisam pomislio. Nikad. Stefane, nikad nisam pomislio. Bolje, Marinko! Ajde, ne drami. Ne možemo. Šta ne drami, jebote? Pa šta nije... Pa boli me dupe. Nije to, pa nije... Ali kapiraš ti da ne... Fabrički. Ajde, sjedi, molim ti. Jebote, život. Šta pričaš, jebote? Nebitno je, totalno nebitno su. Mamo.